Zovem se Zoran Ćirić, dolazim iz Sremske Mitrovice, imam 47 godina. Kako ste počeli da se bavite muzikom? Muzikom sam počeo da se bavim 90. godine, na neki način iz inata. Ja ceo život sve pokušavam nešto da uradim i uvek kad pokušam nešto da uradim, dolazi do globalizacije. Znači, sjećam se kad sam izašao iz studija Marine Tucaković i Fute, i sedim na zadnjem sedištu auta i vratim se kući sa Sremskom Mitrovicu i kažem sad je gotovo, sad mi ne može niko ništa, sad sam zvezda. I? Za 4 dana bombardovanje. Ajde kao nešto, posle toga izvučem taj neki budanski festival, krenuli smo da radimo nešto i onda se desi taj 5. oktobar. Ti si mi u krvi. Za koju pesmu ste dobili najveći bakšiš u životu? Ja u nešto. Ne znam. Možda od Željka Sašića, Metak. Koliko je tada para palo na tu pesmu? Pa možda neki 500 evra. Da, više puta po 500 evra. Pa baš su bili galantni. Pa da, ono kao aj ponovi uvijek 500 evra. A da li je danas, da li se danas to dešava? Da, ne, nikako. Nikako, zato sam ja i stao, ja 15 godina ne pevam. Baš zbog toga. A zbog čega ste došli onda u Nikad nije kasno, ako ne pevate toliko godina? Zbog ove devojke koja je sedela u žiriju, odnosno moje žene, sada supruge, jel? I... Pa jel devojka, jel supruga? Pa nisam joj još rekao da. Vi njoj? Da, a niti ona meni, ali delimo zajedno račune, jel, i živimo zajedno i sve super funkcionišemo sjajno. Da li mislim da nikada slučaju, neću menjati u životu. Da li u vašem slučaju nikad nije kasno da se oženite? Pa ajde da kažemo da sam ja na neki način oženjen. Jel? Kao momak živim. Tako je. Oženim se kao momak živim. Za kraj mi samo recite, da li ste vi najemotivniji takmičar ove sezone? Ja mislim da jesam. Da. Ja sam inače rak u horoskopu. I tumor sam u podznaku. I sve me pipka, ono, i sve me zaboli, i moja majka meni na osnovu govori, kao, dok li ćeš ti biti Isus, dok li ćeš ti ljudima izlaziti u susret, zašto tako funkcionišeš? Jednostavno, ja sam takav čovek, i ta moja, ajde kažemo, supruga, jel, koja je sedela danas u žiriju, koji mi kaže, zašto si tako lud, zašto toliko pomažeš ljudima? I onda pomislim, pa došlo vreme da me grde zato što sam dobro. Je li vas skupo nekad to koštalo u životu? Pa uvek me skupo košta, da. Hvala vam puno. I vama hvala.